Poštovani građani Republike Srbije, ovo je još jedno dnevno obraćanje naciji poslanika Dosta je bilo iz hola Narodne skupštine. Danas smo, evo, pre nepunih sat vremena saznali da Pokret slobodnih građana izlazi na izbore. Podsjetiću vas da smo još početkom 2019. godine kazali da je bojkot najbolje rešenje protiv ovog potpunog razaranja demokratije u Srbiji, da ne postoje uslovi za izlazak na izbore. Postavili smo 4 uslova za izlazak, a to su: pod 1 da se srede birački spiskovi. Imate 6,7 miliona građana u biračkim spiskovima, a oko 5 miliona ličnih karata. Pod 2 da se dozvoli kontrola na biračkim mestima i posle izbora se dozvoli kontrola biračkog materijala. Verovatno ne znate, ta kontrola praktično nije moguća. Posle izbora, kad kontrolišemo birački materijal, RIK nam jednostavno ne dozvoljava da izvršimo punu kontrolu. Ja sam, recimo, lično pronašao ljude, mrtve ljude za koje je neko glasao, ljude koji nisu bili u zemlji pa su je napustili, a neko je glasao. Znači, ta kontrola mora da postoji. Pod 3, moramo dozvoliti građanima da preko interneta mogu da provere da li je neko za njih glasao. Znači, da preko interneta mogu da ukucaju svoj matični broj i, kao što danas mogu da vide na kom biračkom mestu glasaju, tako bi mogli da vide da li je u onom biračkom spisku, tamo gde se potpisuju ljudi kada izađu na glasanje, da li stoji negde njihov potpis, da bi znali da li je neko glasao umesto njih. I pod 4, moramo da otvorimo medije. Ne da imaju, da opozicija ima isto prostora kao vlast, to ne postoji nigde na svetu, ali mora da postoji neki prostor da možemo da iznesemo svoje stavove. To su 4 jednostavna uslova koje smo postavili. Ni SZS, ni PSG nije hteo s nama da se dogovori oko njih. Postavljali su neke liste od 25 uslova, nešto što niko ne bi mogao nikada ni da zadovolji, i praktično su time i diskreditovali bojkot. Pa smo ih upozoravali da lepljenje nalepnica po saobraćajnim znakovima, da to nije način kako se bori za bojkot, da moramo da objasnimo građanima da se borimo za uslove, jer bojkot sam po sebi nije cilj, nego izborni uslovi su cilj. Niko ne bi učestvovao u bokserskom meču u kome su vam vezane i ruke i noge. To nije fair utakmica i ona ne može da da dobre rezultate. Takođe smo rekli na samom početku, bojkot može da postigne svoj cilj, a cilj mu je da dođemo do fair i poštenih izbornih uslova. Može da bude smislen samo ako cela opozicija bojkotuje. Kad kažem cela opozicija, ja tu ne mislim na Šešelje, Šapiće, Čanka, Čomićku, Čedu i sve te satelite vlasti, na njih se to ne odnosi. Ovo se odnosi na one za koje javnost misli da su prava opozicija. Nažalost, izgleda da taj bojkot puca, odnosno izlaskom PSG-a iz bojkota, odnosno kršenjem dogovora koji smo napravili još 2019. godine, oni su srušili bojkot, njihovim izlaskom bojkot gubi smisao. Jer bi onda morali među sobom da se tučemo za biračko telo, da im objasnimo da ne izađu ili da izađu, to onda cirkus koji je Aleksandar Vučić priželjkivao. Što se samog Sergeja tiče, njega je Đilas nagovorio da izađe na izbore. Nagovorio, pod navodnicima. Tako da sve što radi, radi u dogovoru sa njim, tako da mi smatramo da je ovo sve jedna mala igranka, dupli pas između njih dvojice sa ciljevima za koje oni samo znaju. Ono što je bitno da znamo je da je PSG srušio bojkot. 44 dana od uvođenja protivustavnog vanrednog stanja, od kršenja Ustava Republike Srbije, izvršenog državnog udara gde je jedan čovek na sebe preuzeo nadležnosti Skupštine, 44 dana, svi članovi SZS-a, PSG takođe, cela opozicija, mediji, nazovi elita, NVO, su ćutale na državni udar. 45. dana su se setili da se radi o slobodi građana i da je tu problem, tako da ovo sve skupa pokazuje jedno duboko licemerje. DB je nešto naučio iz svega ovoga, mi više sa njima ništa zajedno raditi nećemo. Nek se slobodno bore sami za birače, nikakav dogovor sa njima više nije moguć, pošto šta god da dogovorite, to se prekrši. Ne mogu čak ni da stanu iza najvažnijih stvari kao što je zaštita ustavnog
poretka. Znači, oni poslanici koji nisu bili u holu Narodne skupštine, nakon što je protivustavno uvedeno vanredno stanje, koji nisu ispoštovali svoju zakletvu, koji nisu poštovali član 106, stav 4 Ustava, koji kaže nakon proglašenja vanrednog stanja, Skupština zaseda bez poziva, član 106, stav 4. Znači, koji nisu bili tada u to vreme, ne zaslužuju ikada više da budu narodni poslanici i da zastupaju bilo koga. Dosta je bilo, ima zakazan glavni odbor za subotu, mi smo ove stvari već i predviđali, glavni odbor će doneti sve odluke u vezi sa izborima. Ono što imam da kažem za sve kolege, kako smo ih zvali do sada, je za sve zajedno sram vas bilo. Ovo je takvo jedno poigravanje sa građanima Srbije, ovo je takav jedan javašluk, ovo je takvo jedno izrugivanje svemu što su govorili do sada, tako da ostaje pristojnom čoveku da kaže samo jednu stvar. Sram vas bilo. Što se tiče situacije u Srbiji, imamo situaciju koja je gora nego ikada. Ovo je borba za slobodu građana, borba za vladavinu prava, borba za individualna ljudska prava svih nas. Ne samo vlada u Srbiji, nego i sve vlade u Evropi su prekršile osnovna ljudska prava svojih građana bez ikakvog razloga. Mi smo na samom početku ove pandemije histerije koja je izazvana govorili da je jedina mera koja je potrebna bila je zaštititi stare i bolesne ljude, pošto od virusa umiru stari i bolesni. Za većinu stanovništva, preko 90%, ovaj virus praktično nema nikakve simptome. Znači, kad pogledate statistiku koja je izbačena, preko polovine svih umrlih u Evropi, desetine hiljada ljudi su umrli u staračkim domovima. Preko polovine. Znači, zatvarali su zdrave ljude u kućni pritvor, a nisu zaštitili institucije u kojima su bili u stvari zaraženi, gde kad uđu u rizičnu grupu, virus proizvodi visoku smrtnost i to je tako sa svim virusima prehlade i gripa, ima i preko 100. Prema tome, vlade nisu tu glavnu stvar uradile i ovo nam govori da iza ove pandemije histerije koje su pokrenuli Svetska zdravstvena organizacija i globalni mediji, koji su na početku govorili o preko 40 do 50 miliona mrtvih na svetu, sad su reterirali od svega toga i Svetska zdravstvena organizacija i govori da je Švedska u stvari pravi model, iako i Švedska je napravila veliku grešku, a to je dopustili su da im virus uđe u staračke domove, među stare i bolesne, u bolnice, među medicinsko osoblje. U Srbiji jedna četvrtina svih preminulih, četvrtina je iz jednog staračkog doma, gerontološki centar u Nišu. Mi uopšte nemamo podatke o tome koliko je preminulih u stvari u svim staračkim domovima i koliko je toga zbog ulaska virusa u bolnice, među medicinsko osoblje, među bolesne ljude. Umesto da urade svoj posao, a posao im je bio da zaštite stare i bolesne, rizičnu grupu, oni su zatvorili celu naciju u kućni pritvor i praktično uništili domaću privredu. Sad im se žuri na izbore, zato što znaju da će naplata ovih ludačkih mera doći negde pred kraj leta i na jesen, pa moraju da održe izbore pre toga. I kažite mi koji su to legitimni izbori gde vam gradski saobraćaj ne radi, gde okupljanje ljudi, znači najviše 50 ljudi može da se okupi, gde su ljudi još uvek u strahu i mi to zovemo slobodnim izborima. Ovo je sramota za demokratiju. Ono što nam je u pitanju, odnosno ono što je napadnuto, jeste demokratija, temelji društva kako ga znamo, sloboda ljudi i ljudska prava svakog pojedinca. Da ponovim još jednom, u subotu Dosta je bilo će održati glavni odbor gde ćemo zauzeti sve stavove po svim pitanjima i o tome će mediji biti obavešteni. Ukoliko imate neka pitanja, izvolite.
Da vam kažem, imate tri zakona koje su podneli narodni poslanici Dosta je bilo, koji menjaju zakon o izboru narodnih poslanika, zakon o izboru predsednika Republike i zakon o lokalnim izborima, gde smo uneli odredbe koje bi bile dovoljne za kontrolu. Ovo što su radili je jedna šarada, odnosno samo izgovor da bi mogli nešto da prikažu da su nešto uradili. Ono što je sramotno je da iza toga stoji Evropska unija. Ono što je sramotno je da dobijaju punu podršku za sve što rade, čitavu ovu farsu, čitav ovaj cirkus, dobijaju podršku za to od strane Evropske unije. Evropska unija u potpunosti podržava Aleksandra Vučića zato što sprovodi politiku koja im je potrebna. Inače, sloboda, demokratija, ljudska prava i suverenost zemalja Evrope je takođe ugrožena i narodi Evrope polako dižu glas protiv toga. Tako da suštinski ništa nije promenjeno. Ono što je bitno za nas da znamo je, bojkot nije cilj žrtvovanja i, ne znam, prikazivanja nekog stava. Bojkot ima za cilj da postigne rezultat. Rezultat mora da bude da dobijemo fer izborne uslove. Ako nemamo bojkot cele opozicije, taj cilj ne može biti postignut. Tako da individualni činovi ničem ne služe. Ja se još uvek nadam da će se možda dozvati pameti, da će ih možda pritisnuti biračko telo da promene odluku koju su doneli. Međutim, mi to nećemo više čekati, ova šarada više ne služi ničemu. O čemu god smo razgovarali sa njima, to su pogazili, više nemamo čemu da razgovaramo. Očekujemo, gospodo, samo dela, ništa više od toga. To ćete čuti sutra, posle glavnog odbora, rećemo tačno šta radimo i kako radimo. Da vam kažem, suština nije u koroni, suština je u medijskim slobodama. Suština je u mogućnosti da se obratite građanima. Suština demokratije je da svaka politička opcija ima priliku da se obrati građanima i da im ponudi rešenja, viđenje političke situacije, da bi građani mogli da biraju. I naravno da vlast u svakoj zemlji ima više prostora od opozicije. To je takođe normalno. Ali da vam kažem, nije normalno da opozicija nema nikakav prostor. Evo recimo danas, to praktično mediji nisu ispratili. Juče je u 10 sati zakazana sednica Skupštine za danas u 10. Po pravilima 24 sata mora da prođe između zakazivanja i održavanja sednice Skupštine. Takođe, dopune dnevnog reda se moraju podneti 24 časa ranije, znači to je rok. Pazite šta su uradili. Poslanica Stamenković je bila u pisarnici 15 minuta do 10. Šef pisarnice nije hteo da primi zahtev za dopunu dnevnog reda, 44 tačke. A onda je izašao iz pisarnice pre 10, otišao u kabinet Maje Gojković, od tamo se vratio sa njenim dopisom. On zaveo dopis, znači otišao i doneo ga, čovek koji je odgovoran da sedi u pisarnici, a kogod ima nešto da podnese, treba da dođe u pisarnicu. A onda nama, koji smo bili tu sve vreme, kazao, propustili ste rok. Pa kažite mi na šta ovo liči, pa ovo nije ni za obdanište. Ono što je problem je, jedno je da ljudi hoće to da rade, odnosno hoće da zloupotrebljavaju situaciju, hoće da izvrše državni udar, hoće da vam uzmu slobode, ali drugo je pitanje što institucije koje treba da štite zakonitost, ustavnost, ne rade svoj posao, nego ćute. Pa recimo, iz ovog kršenja Ustava trebali su da reaguju Ustavni sud i tužilaštvo. Nisu reagovali. Za ovo takođe mora da reaguje tužilaštvo. Pazite, imamo video snimak. Tako da krivična prijava ide. I vidjet ćete koja će njihova reakcija na sve to da bude. Zbog toga smo i kazali, nisu najkrivlji u svemu ovome Vučić, Gojković i Brnabić koji su prekršili Ustav, izvršili državni udar, nego su krivi Ustavni sud i tužilaštvo. Zato smo i podneli krivičnu prijavu i protiv predsednice Ustavnog suda i protiv Republičkog javnog tužioca. Nama institucije ne rade. Mi nemamo sistem, mi imamo jednu duboku partokratiju gde institucije više ne postoje. To je, pošto raditi istraživanja javnog mnjenja u Srbiji je praktično nemoguće, jedini koji ima dobre podatke za to je Republički zavod za statistiku. I SNS na vlasti zloupotrebljava Republički zavod za statistiku i praktično radi istraživanja javnog mnjenja sedmično. Ovo vam govorim kao bivši ministar, pošto sam video ta istraživanja koja dobija Vučić na sedmičnom
sedmično sa svim raznoraznim pitanjima. Tako da ne mogu da vam odgovorim na to pitanje. Vidjet ćemo na izborni dan kako sve to skupa izgleda, koliko ljudi je uplašeno, koliko nije i tako dalje. Jel? Znači, ovo su, s druge strane, ne možete ne testirate to, jer ako mediji ne rade, zaista ne znate. Ono što znamo je da ovo što smo radili od početka uvođenja vanrednog stanja, govorimo DJB, je očigledno daje rezultate i to je vidljivo praktično i golim okom. I na ulici gde nas ljudi zaustavljaju i na društvenim mrežama, a to je u stvari jedino mesto gde možemo da se pojavimo. Još pitanja? Hvala.